Kada dođe mart, imam neku posebnu tremu i tugu. Moju generaciju i mene mart gazi 30 godina. A da je samo mart i da je samo moju generaciju. Proljeće je otpočelo s kišom, s vlakovima koji kasno stižu, i dok dani umorno se nižu, mi se opet pozdravljamo. Od svih datuma u martu, a ima ih, koji pamtite? A ja najčešće pamtim oktobar, pre tog marta. Mm-hmm. Zašto oktobar? Oktobar Rambuje, odluka da će zemlja biti stavljena pod milosrdnog anđela i moje bezuspešne napore da tadašnje rukovodstvo Ministarstva odbrane i grada Beograda privolim da se Centar za obaveštavanje i Beograd pripremi za ono što je sledilo. Uveravali su nas i tad, a tek sad, da smo pobedili ili da upravo pobeđujemo. A ko to nije verovao? Pravili su se oni toše više nego što nisu verovali. To je politički zadatak. I ja sam valjda bio jedini rezervni starešina koji se nutkao u tih nekoliko mjeseci da dođe, da pripremi jedinicu, da bude od koristi. Oni su to odbili i dan pred taj 24. Oni su me pozvali. I sreća je Beograđana, ja mislim i Beogradska, što sam ja to sve stvarao nekih 70-ih, 80-ih godina. Tako da ste apsolutno znali sve. Profesionalno radio, znao sam šta je i bilo je strašno loših iznenađenja. Ozid mobilizaciju 34%. Sa puno busanje u prso da ćemo da branimo Kosovo 34. I onda sam ja jedinicu popunjavao sa rođacima, sa kumovima, sa prijateljima, sa poznanicima. I naravno uspeli smo u nekoliko dana da to dovedemo na nivo koji vi svi pamtite. Da zaista budemo... Ali vama su verovali. Vama su zaista verovali. Vama su građani verovali. Ništa od ovoga nisu znali. Nisu znali ni da je sve počelo u oktobru. Nisu znali da ste se vi spremali za oktobar, a drugi nisu htjeli. Pa ima tu sad puno priča. Znači, postoje ti planovi odbrane kad se ljudi spremaju, kad se spremaju jedinice za... Zašto je? Jel vama izgledalo kao da će nas neko žrtvovati zato što nije spreman, zato što neće da se spremi? Pa tako je bilo. Nećete li verovati. Zakonska obaveza je bila... Znači, definisana zakonom da se centri za obaveštavanje oglase pre nailaska opasnosti i po prestanku opasnosti. I jedini centar koji je poštovao zakon u Srbiji je bio Beogradski. Uh-huh. Ni republički koji je trebao RTS, vašu raniju kuću, da prekine program, da emituje obaveštenje, nije to radio. Bio je strah da neko uhvati u ratno vreme mikrofon da kaže nešto, jer su onda to slušali i državna bezbednost. I posle nekoliko dana javljanja ja sam išao na saslušavanje kod Šuvakovića koji je došao u studio B i preslišavao me. Naravno, ja sam to odbio. Rekao sam da sam ratna jedinica i da ne podležem pod njihove obaveze. Verovali su vam zato što niste lagali? Nisam lagao. A jeste morali da slažete? Pa ja sam... Je bilo trenutak kada ste morali da slažete? Da niste mogli da govorite ono što ste znali? Bilo je pritisaka od dežurnih iz SPS-a i drugih ministarstva informisanja da pričam kako oni bi pričali. Ja sam rekao, kad vi budete bili ovde, pričajte tako, ja ću govoriti istinu onako kako je. Dovijao sam se, recimo, oni su zabranjavali da se kaže da je pogođen vojni objekat. Ja bi onda rekao, u Nemanjenoj 7 je pogođena zgrada. I svi su znali tako je da je to komanda prve armije i tako dalje. Znači, tu sam se malo dovijao sam se i snalazio sam se. Ali bili ste i u legali 10 dana, dakle, pobili ste, zaista ste imali, prosto ste bili ste u opasnosti jer... Bio sam u nekom delu aprila, posao one Lipovačke šume, kada sam rekao da ljudi stave sodobi karbonu zaštite svoje živote, onda je prema pričama koje nisu potvrđene, Leposava, tadašnja ministarka
zdravlja uz pomoć Šešelja i Vučića, koji tada bio ministar informisanja, su izdejstvovali da me pošalju na odmor usred rata. I onda je došlo do toga da se jedinica pobunila, koja je bila nekoliko stotina ljudi, hteli su da otkažu ovaj poslušnost da funkcionišu. I onda sam ih ja zamolio da smire loptu i onda su mi kolege, profesionalci iz Ministarstva odbrane, rekli da bi bilo dobro da se na par dana odmorite, izgubite. Da se sklonim, izgubim. I onda smo ja i supruga prešli u duboku ilegalu, zamislite, u svom gradu gde sam odrastao, gde sam radio na dobrobit ljudi, gde su ljudi to prepoznali, gde je to bila jedna civilizacijska tekovina da vam neko na kraju 20. veka kaže kakva je opasnost, šta vam preti, da vam da savet, uputstvo, što je nekako spojeni sudovi. Onda smo se mi krili po Beogradu na raznim javkama, provjeravali svaki put da nam nešto iz automobila nije stavljeno dole, i to je tako trajalo jedan period dok me nisu pozvali na pomirenje, kad su shvatili da ne funkcioniše ništa bez vas. Bez mene, da. Mart u Srbiji je decenijama, ako hoćete i stolećima, jedna ozbiljna kosmička ujudurma, što bi rekli teoretičari zavere. Osim onih martova s početka 19. veka, kada su u Beogradu otvoreni prva štamparija i prvo srpsko čitalište, svi ostali su bili ili početak neke oluje ili kraj nekog doba za koje smo mislili trezveno da ni izdaleka nije zlatno, ali da nam je i te kako važno. 8., 9., 11., 12., 24., 16., 27. Je li ti nešto znači bilo šta? Znači dosta od tih dana. Ajde da čujem. Pa 8. je internacionalni dan žena, 9. je dan pobede, ne, to je 9. maj. Šta je bilo 9. marta? 9. marta su bili protesti 1991. Tako je. 24. bilo bombardovanje, 27. su bili protesti protiv Trojnog pakta. 11. i 12. 11. i 12. nemam pojma. 12. ubijen Đinđić, 11. A, jao, da. A dobro, sloba. Ja sam bio u srednjoj školi. A tad si bio u srednjoj školi. Da. I 16. mart? 16. on je najsvežiji datum. Prošle godine? Prošle godine, pa pretpostavljam da je tad bilo uvedeno vanredno stanje zbog korone. Da li mi treba da nemamo mart? Da li treba da nemamo mart? Pa mislim da su to već Rimljani pokušavali da eliminišu jedan od meseci. Stvarno? Isto da. Ovako su imali neko iskustvo? Pa i da oni su ga, znam da su dodavali, ali posle su možda da eliminisali, pošto rimski kalendar ima 10 meseci, onda da je podeljeno... Dakle, da si ti neko, ti bi, recimo, jel bi eliminisao mart iz istorije srpske? Pa ne možemo da eliminišemo ni ovo, daylight savings time, a kamoli nešto što kompleksnije. Jer, ne znam, mislim, meni... Je dešavanje, pa je dešavanje, ne mogu... Jesu to dobri događaj ili loši? Jesmo nešto naučili? Pa, istorija je jako komplikovana stvar i treba prosto vidjeti posle nekog vremena. Mada ne znam, s obzirom da je prošlo koliko 70... 80 godina skoro, od 27. marta, ne verujem da smo nešto naučili. Kad pogledaš sve te datume, koji je tebi najznačajniji datum od ovih koji smo nabrojali? Mislim, po čemu ćeš... Koji je taj datum koga ti negde... Šta je za tebe značilo? Znam, to sa Đinđićevim ubistvom jeste da se definitivno promenilo najdirektnije nešto što ima veze sa mojom generacijom i generacijom iznad moje, to jest možda čak i generacijom mojih roditelja. Demonstracije, mitinzi, kontramitinzi, ratovi, atentati i u konačnom skoru horde nevidljivih neprijatelja. A danas, kada poredite to vreme sa opet nekom borbom protiv nevidljivog neprijatelja. I tad je to bio nevidljivi neprijatelj, evo ga sad opet nevidljivi neprijatelj, šta to opet nismo naučili? Pa mi nismo ništa naučili. Mi smo tu 99. godinu, kada su došle demokratske promene, mi smo sav taj kadar, sve te institucije, sve te oficire, sve... Nas, ljude koji smo bili koristi, mi smo sklonili totalno sa strane. Rekli smo da to je prošlo i ne važi. Mi smo jedina zemlja koja je imala ratno iskustvo i ratno krštenje i gde smo naučili mnogo toga kako funkcioniše, kako treba
šta valja, šta ne valja, šta bi trebalo ispraviti. To je totalno potisnuto i ljudski život čini mi se da opet ne vredi ništa. Je li to sada kad pogledate to vreme i ovo sada, ima li sličnosti? Pogledajte koliko, ili ima sličnosti? Ima apsolutno sličnosti. Evo, sličnost vam je Kopaonik, Zlatibor, restorani. Znači, dve stvari su po meni, naravno. Ja sam pokušao da se ponudim negde i pred ovu epidemiju da budem od koristi na osnovu tih iskustava. Prvo je bilo da mora da uspostave jedan punkt, jedan centar koji nije politički, kome će ljudi verovati. Mm-hmm. Koji će se oglašavati ispred države, ali neće lagati. I oni su to naravno prepustili, onda su dozvolili da sve ide ovim tokom. Svakako. Zašto danas ne verujemo ljudima koji nam kažu da ne idemo u kafić? Zašto danas ne verujemo ljudima koji nam šta god kažu? Mi im ne verujemo. Zašto ne verujemo ljudima od sistema koji nam govore da su neki ljudi bolesni i koliki je to broj? Zašto ništa ne verujemo sada? Pa ne verujemo što imamo lice i naliče. Znači, oni vam jedno pričaju, a drugo rade. Mm-hmm. To se vidi, mislim. Da. Onda ko vam priča? Mm-hmm. Znači, taj mora da ima integritet, mora da ima neku svoju ličnu kartu, da kažem neki pedigre, da je častan čovjek, da je čovjek kod ugleda autoritete, da je domaćin, da ima porodicu, da je prošao pisarnicu u organima uprave, da zna kako je, pa da ne učio nešto, pa da ima iza sebe rezultate, da je vodio nešto ozbiljno, da je radio i da je postigao nešto i da je častan čovjek. To je ono što je osnovno. Svega toga uglavnom nema, naravno, čast izuzecima. Ide mart. Ide. Kad ja kažem mart, koji ti datum prvo padne na pamet? Ima više datum. Ajde. Na primjer, i ovaj i onaj. Ajde, i ovaj dan u našoj istoriji, 27. mart, na primjer. Aha. Pa 9. mart, pa 12. mart. Ima, mart je nama presudan. Pa da li da ga izbrišemo? Valjalo bi kad bi moglo, ali ne može. Pa kako gotovo je 25. i 27. Taj nam je glavi došao. Pa kako ne naučismo ništa? U nas ide obrnuto. Sve što se više dešava, mi sve luđi. U nas ide lokomotiva, ide unazad. Unazad? Jes, nestalo goriva. Koliko ste godina beše vi ovde? Ja, 22. 22. E, malo pričamo o tome. Šta se promenilo za 22 godine? Sve. I više od toga. A 12. marta jesi radio? Jesam, na istom mjestu. Tad se posao prepolovio tog dana, tog popodneva je stalo sve. Posto malo vraćao tamo vama, ali to su bile jake godine, 2002. 2003. prva. Kad smo se nadali. Izgleda. 9. mart bi znači da smo probali da preokrenemo nešto. Da mislite da, da je 9. mart postao da ne bi bilo 24. Ja marta da, mnogo godina kasnije? Ja mislim da, uprkos onih sramnih uslova koje NATO, odnosno Europska unija, postavila Miloševiću u Rambujevu jednu sramnu kapitulaciju, ja da sam bio predsjednik Srbije, ja bi se povukao. Mm-hmm. Ja bih rekao, ja to ne mogu da potpišem, ali evo dajem ostavku i mislim da bi to bilo stalo, drugačije. Bilo drugačije. Mislim, možda je tako i kako zove. 11. i 12. marta, pretpostavljam da to znate, 11. je umro Sloba Milošević, 12. je ubijen premijer. Eto, sve su to. Promjene nam nisu donale ništa, očekivali smo ih svi. Svi smo se nagutali suzavca, svi smo išli kod Cukani po trgovima, potpisivali ugovor sa narodom, ispostavilo se sa hoštaplerima. Sad mogu da kažem sa ovih margina gorim nego oni što su bili pre njih. Toliko su nas rasturili u svakom pogledu. Prodali su sve, privatizovali. Kriminal je cvetao i jedino nismo imali kante sa benzinom i samoposluge, ali sve drugo da se je slično bilo. Na to, ali evo onda kad smo očekivali da u tom tunelu se pojavila tačka, taj tračak sunca da nas obasja, mi smo tek onda zaglibili i onda smo se razočarali dodatno i mislim da se niko od toga nije ni oporavio ni dan danas. 16. mart je u stvari taj neki najnoviji datum i najbliži. Evo ga, samo godinu dana. Godinu dana, da. Šta vam znači 16. mart? Pa znači je li morao da bude 16. mart? Pa da vam kažem, to je sad pitanje opet sistemske prirode i pripreme države i ozbiljnosti države.
postoje u gradu u Beogradu koji je to platio, postoje planovi za vanredne situacije i za epidemiju. Ni po čemu nismo postupili? Ni po ničemu postupili. Ono što sam ja čitao, učio, znao, polago ispite sa epidemijama, ili si lav ili nisi lav. Mm. Ako nisi lav, onda si ovo 2500 ljuče. Ako si lav, onda uvedeš vanredno stanje ili uvedeš karantin. Mm-hmm. Kad ja tebi kažem mart, šta tebi prvo padne na pamet? Koji datum? Neka bude 8. Neka bude 8. Zašto? Zato što je? Okej, dan žena. Da. Ako ti kažem 9, jesi neka čula za 9. mart? Od svojih roditelja, od prijatelja? Jesam. Šta ti znači 9. mart? Tebi lično? Mene lično ništa. Ali mogu da se podsjetim. Podsjetite me na šta mislite. Bili također neke praznike. Okej, da. Tebi lično ništa? Pa meni lično u trenutku ne. Roditeljima? Verovatno. Jesi nekad pričali o tome? Čula sam oca i dedu, pa oca. 11. i 12. mart? Ne. Možda sam ja previše mlada za ovaj razgovor. Ne. 27. mart, bolje rat nego pakt. To si učila u školi. Da. A 24. marta je bilo bombardovanje. Dobro. 16. marta prošle godine se nešto dogodilo. Tu nisi mlada. Ja. Lockdown. Zašto sam ja ovako nespremna za ovaj razgovor? Ne, ti si fenomenalno spremna. Nego sam ja samo htjela da vidim da li ljudi... Imaju svest. Ne, da li uopšte žele da pamte datume koji ih vezuju za neke ružne stvari? Da. 16. mart je bio dan prošle godine kada smo svi, cijela planeta, na neki način, mi sigurno smo bili baš kompletno zaključeni. Pogođeni. Koliko ti je 16. mart promenio život? Evo, on ti je blizak, on ti je najbliži. Pa, promenio mi je znatno. Jer se bavila sam s takvim poslom da mi je zavisilo dosta toga od njega, od tog zaključavanja. I s tim što sam se u tom trenutku vratila u rodno mesto i zapravo krenula novi ovaj život koji mi je zapravo sada bolji. Tako da za mene je nešto bolje. U svakom slučaju. Kad ja nabrojim sve ovo što se dešava u martu i što se nama svima desilo kroz istoriju, da li treba da ga izbrišemo ili šta? Treba da naučimo iz njega. Da shvatimo koliko zapravo možemo i koliko želimo, a da nismo ni svesni šta nas zaključava. To nije lockdown, nego mi sami. Jesmo mi naučili nešto od tog marta? Mislim, pitala sam i ljude na ulici, pa su mi rekli, kad sam ih pitala da li bi to onda značilo da bi trebalo mart da izbrišemo i da prosto nemamo mart. Pa da nemamo mart, znate kako, puno zavisi od kakva vam je država. Pa kad vam država nešto kaže, ako verujete u tu državu, ako je država ozbiljna, ako vi lepo živite, imate lepa primanja... Onda je svejedno koji je datum, a i koji je mjesec. I onda ko je na vlasti, onda vi verujete državi. Ali ako živite sa tim penzijama, pa puno naroda, kad se spustite ispod Mladenovca, to je beda i vidite tamo da koliko ljudi ima 20 nešto hiljada na penziju živi. Vidite krezube ljudi ispod Mladenovca, niko zube nema. Pa nije što su glupi, nego što nemaju para. I onda ljudi ne veruju. I to je sad ta edukacija, obrazovanje ljudi. Pa ako je nešto za moje zdravlje, onda ću naravno da izbegavam da idem u kafić, da se družim, da idem na utakmicu. Poštovat ću to, jer poštujem sebe, poštujem svoje zdravlje. I to je taj mentalni naš problem koji mi imamo i pre 99. da nećemo da se spremimo, da očistimo svoje sklonište. Pa evo ga, tako evo ga i toliko godina kasnije, ništa, tu smo gde smo. Da li nama znači taj mart nešto? Jesmo nešto naučili od tih martova? Martova? Baš, da vam kažem. Izgleda da ništa nismo naučili. Niti ćemo naučiti. Znate, pametan čovjek se uči na tuđim greškama, a budala na svojim. Znate. Pa sad izvucite pouku šta sam hteo da vam kažem. I tu smo. Na pragu još jedne, najvažnije, tako reći, istorijske pobede. A kakva bi Srbiji i mogla da bude? A jesmo li mi kao ljudi drugačiji? I to što je ostalo? Mnogo. Šta smo, kako smo se promenili? Na gore. Kako na gore? Postali nekako bezobrazni pokreti. Na neki način. Zatvorili se u sebe. Svako voda svog kjera. Stavio slušalce, cijera telefon i to je to. Nema više tih starih ljudi, tih starih čistača. Neki novi svijet. Nije, ni nalik kao što je bilo. Neko živi van grada, neko navali, neko unutrašnjosti, neko radi od kuće, neko umro, to je to. I
Evo nas na još jednom martovskom početku. Ili? Nije, nije gotovo, to je definitivno. Ali nije gotovo ni sa jedne strane. Nije, nije. Tek ćemo se čerati, što bi rekao Bečković.